Pero igra danas. Doći sa ne znam ko će igrati. Ajmo. Aj prvo, pa je bilo kođu gleda. Hej, ovo je ovdje. Možete i na slun. Mislim sam da neće na jedan. Hodi, jedan, tri, bost, stalo! Bravo, Žila! Tek je počeo, imam još. Vrati nas za Luka! Svi smo! Jure, bliže, tako! Pazi mi drugu! Pomoć, daj guzu! Svi smo sad, ajde! Svi smo, pazi Žila! Provaj! Leđa mu pokrivaj! Ti ćeš luđač! Uzmi! Bravo, Luk! Nisam ti Luka snimio, ali dobar je go. Da, da sam snimio, sam gledao na kameru, gdje je druga. Kad završi utakmica ćemo pa ići. Da, da, nemoj mi tu neke... Može svašta ispast. Ima još puno. Bro, pa, bro! Ujme, skoro!
skoro nisam snimio. Vidio sam, ajde, uzbatio sam Branku. Dva od tri si snimio, je? Ne, jedan od tri. Luka, snimio sam samo Nakića gol, ali ovi je bio blizu. Tek počeli sa njim. Znaš sam praktički, tek počeli igrati sa njim. Pusti to, neću ništa govoriti. Svaki puno je nešto kažeš, propadne. Ma je, ne može, kad im prolazi ovaj balon kroz sredinu, išla je tri nasad. A, pusti to. Kad bude 10-0, onda ću reći da možda dobro. Onda, evo. E, vidio si i 5-1, ništa ne znači. Dobro, ne, bilo 5-1, nije to bilo demolirano, imali su nešao. Ovo je baš ono isto. Strči luk! Ne! Će ovo razbiti? Ne znam, evo i ja se nastavio. Strči! Bravo! Ovo je faul. Ali dobar faul. Mani, ovo jedan pun jesu gdje ovo. Mislim, ja se izbije, nego začu. Žila! Žila! Stani do Rakića! Žila! Stani do Rakića! Paš onda izaš da će ovdje. Tako je. Tome ti gori onda. Eto ga. Bravo, Arta, ajde. Bravo! Bravo, Šuki. Tako je. Dobar, bravo. Tako je, Žili. Igraj s Domom, ajmo. Dome, traži to. Dome, tu je broj 10, Dome. Tako je. To je to. Tako je, to je to, Dome. Ajmo, ajmo. Možda, Žili. Dobar. Dobre, Žili. Stavim, vrede. Ajmo, ja neka pravo. Ajmo, desno napre. Kada je to? Ben, ti. Bravo, ti. Uvati to. Bravo, bravo. Dobre, niza, dobre, sao tako, Žila. Dobro je sve, stane. Dobro je. Igra brže, Boris. Dobro, sadu. Čuvaj, čuvaj. Žila. Žila. Dobro je, nije namjer, bravo. Žila. Bravo. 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 Di si jata se. Ne, pa zbiju, opet ti oko moje pije. Uff. Igore, Igore! Ćeo i nju prijatelj. Tako je, raširi skroz u zaušću. Zaušću raširi.
Go! Igore! Jako nazad! Ajme! Dobro, nazad, ajmo nazad, ajmo do centra! Se napola snimio. Luka, sad ćeš ti meni malo više izlaziti, ja ti kažem. Bez
njega, samo stati. Tako jasno. Još. Eto. Dobro je. Ej! Dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je. Što ste žut? Ja. Dobre, Luk, ajde. Zađi! Jel ti igraš da? Jel igraš da? Daj Biši! Jel' posao kuća? Gdje ti je? Ma šta radiš? Igraj! Bravo! Igraj! Šta je sad, nemoj mi to raditi. Pa nemoj mi to raditi. Ha? Treba on ode na zagrijavanje. Koja kuta da će uvijek za 4 minute? A ne razumijem zašto. Ide ga, dobro igra. Obično kad ga ne ide, onda ga boli nešto. A to je? Ne, ja mislim zato što napravi kretanje, zaustavlja se nagle. Jedna me pobilo, man. Aj daj 4 gola, napravi svoje. Samo da si ići. Pa pusti to, znači ti on kaj je brzo ovako. Nek se odmori malo pa će ući. Pa imali smo izriče, dva puta smo pogodili stativ. Ona prečka šta nije pogodija kada mu je ubacila. A, je. Sad je izgledala ne graži. Ovo je vrh. Ovo ne može nam biti bolje. Ne. Hasti. Jedino je novi. Ovi je nabilna, na igra, vlada, pa ti. A ne možemo sam biti. To je plitak, pozdrav. Aha, sad je drugo volno. Žila, ti ćeš svi zadnji. Igore, vas dva ste bekovi. Tiš igra, stani. Napicu, Jure, bekovi, ti ćeš napicu. Znači, kako sam vam rekao, Nakiću? Jebote što malo. Pazi. Ajde još jedan! Ajme, Dimu vrać. Pa ne može, moramo, ja moram ići radit. Dobre, Rakić, mi je da ostavimo. No, druže ljubiv. Ajmo trčati, otkrivajte se! Otkrivajte se! Bravo, Jure. Tako je, ništa puno. Ajmo Dino.
sve da ja ti. Rakiću, ništa! Dajte, idemo da se dome! Kamera jedan, vata, ne mogu... Gledam, jer smetam ja. Ga udri. Ne vidim ništa. Mario, bliže, Mario. Taki. Stop, igraj. Dajte nazad. Ajmo, ajmo, Mario. Dobre, pasi tamo, drugu stranu. Dođi. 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 Bravo. Bravo. Dobro. Dobro. Gila, igrač. Ostali taj napad. Gila! Žuti karton, aj dobre. Žuti karton, ali ubija ga jebat. Diti! Slušajte ga tamo! Govori to pa bajno! Bravo! Nema će! Nema korne! Bravo babu! Počet će ti brat. Ajmo sve braća gledajte, nemojte gledat! Igore! Ne će ga pijat! Bravo babu! Bravo jo! Uleti na drugu. Tebi su vrat uvijek odvezani. Uvijek su odvezani. Ajmo, ajmo, ajmo igra. Ajmo, ajmo papi, ajde. Otvara, širite, širite, otvarajte. Nemojte šta u pistu. Divno rapli. Pazi, pazi Ante. Samo mi jedno. Desno. Nek ide balu njima, mirno čekaj. Dino! Duga čeka! Treći Boris, tako je! Tako je! Ajde sad, ajde sad! Bravo! Dino nja! Ajde sad, jedan, jedan! Ajde! Ajde u crtu! Ajde! Bez faula! Četvrti faul. Bez faula! Na koga? Bravo. Ne, to... Bez faula! Bez faula! Bez faula! Ajde, ajde! Dino! Dino, linija. Dino, samo... Ej, nemajte, Grigori, alo! Jedan, odstavi! Dobar, bliži, ajmo bliže igraču! Kako je prošao i bolno? Ide! Jeben ti! Bravo! Bravo! Dobre, nije to. Rekašam ti. Na deset. Pa nema šanse što ti. Dino! Neka se vrati.
Nećete ja ukrat, ne budu. Dobro da je Jakaša ovdje, ne. Ona je sve zabrinio. Nisam ništa. Prova još. Jebem te. Dobar je ja. Pasiš. Eto ga, svi smo, bez faula, ajmo. Ne, još nazad, strči Dino, bez faula, bravo. Bez faula, ne treba nas panika. Dobre. Ostani, gore, ajde mali. Ideš Dino. Bravo Dino, odlično. A ne, to radi jače! Nema snage. Strči do me! Jure, u kantu! Bravo! Hajde! Bravo! Ti si pohlepan, Đula. Nije dosta 5-1, ti bi 8-9. Dosta mi je pobjeda. Ne mogu mi ga goditi. Tek kad je 10-0, osigura se se. Deka. Tek kad završi utakmica. E. Dobro igram. Ko? Ovi. Sa Zlat? Da. Čvrst je, jak ima kondicu. Vidite da su toliki igrači, ne. Petara! Dom. A junior, e, bija je junior to cilje. Dici! Pazi! Prema, di izbi! Ide! Ajde, dobro, otkrij mu tamo! Ko je slipper? Bravo, di, uff! Suda, gdje je žuti kato, ništa. What to? Jeb... Ajme! O, u kupu. Baš se dobro iznenadio, ste dobili staro plaće. 5-0, ali na meni to dobro smo imali. Svaka će, samo nastavi. Ti si brojali stari plać, kura nije. Nisam brojali. Dobro je stari plać omrčan, no? Dobar igrački. Ovo je odličan. Ovo je onak 2-3 šuta mi ima, znam što je vas neki izgupi. A ima oni grizelja, ono je što odličan. Odliča grizelja, odlično se igra. Treba biti u Mađarsku, igra veliku balu. Ne žele riskirati za gol. Ja sam pravio sada ili vidite mi loku. Ma ti je ono slika sada tebe kura na neki naravno što ti dresu. A to je, a to je turnir, a to je palačinka na stari plaći. To sam igrali u Solinu, u Kriviru, ja imam zadnjih turnir.
sam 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 Igor, Možda. To su organizirani. Dobaj, dvuce malo. Onda je stikao i da, pet gol, ali... Dva, tri puta se nema. Jure, leđa. Dobro si puća, samo nastavljamo. Bravo, Jure. Klin svikove, samo nastavljamo. Samo te rađa i treću utakmicu, tako već je serija, jebi ga. Onda ćeš već potpisa ugovor, treba ti poći da par onda već. Ja onda tamo ti dolazim. Sluša, sve se može dobiti, niste vi došli. Da, niko najveći problem bija. Čaka sam došla prvi put, da sam prvi put sam ne igra proti vas. Ovaj da meni se neće na polisi. A zna ja, sve vi. Odlič. Tako da, malo se to nešto složilo u glavi, pa je sad puno pitanje. Izgleda to je pitanje. To je ovaj atakcija, što je njega, nema Karla, nema Vice, nema Fabi. Pa se ja prve pisao. Idemo dalje, dobro, ajde! Vice ima Fabi. Ne znam, tri žute. Ima je tri žute, ovi su ima. Ovo je drugo. Ajmo, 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 bravo, Emil je opet solidao pred stvarno pravstvo. Brojiti! 12 minuta, oni goma... Ali si imao sve i Radića i Rojića. I Zeljku Zeljka je dobar igrač. Leđa! Bravo, Igor. Još! Zeljko obrani, dobro. Uvati to to. Gubite se, uvati jednoga! Dobro igramo. Ne komplicira puno, ne to ne igra. Dva su ovdje, Jure, tvoje livo. Zašto sam, ali ja isto para koji odlazim 2 minuta u igra cijeli. Ovo je dobro. Ajde, neću se da si iduć sezona se spomni na to, jesu fakat. Nemaš ti gledat naš. Ma ne, to ti kad ti ekipa bude bez sponsora, ovi ti sam neći sajdi koji da para. Znam, kada ja igram 3 minute puta što u igra cijeli, nešto u igra isto para sam da. Ja sam van i, Bože moj, Lazija, pa došao ću to stvarno, ne znam da znam. Bravo, bravo, bravo. Pa nije više. Nije više, sad na faksu sam već. Ali dobar je, bolje od mene. Pa sad da, tri bar. Ajmo, ajmo! Dobro, Lani je bio bolje. Bravo, Dino, još, još! Ja sam radio vojsku tri godine. Ja sam rekao da treba da imam za vojsku tu i tamo koji to ne. Nisam bio malo, malo, znaš. Da, rekao mi, pa više. Dobre, dobre, Dino, dobre! Da, sam dao okaz u vojsku. Što sam nije, nisam tijela produžiti. A branio je 3 godine, 3-4 turnira za vojsku, to je to danas. Ispala, Lani sam došao.
Ja sam bijel. Jure, bliže. Sad vrame, nisam nikao životu bolje branio nego... A s njima na treningu sam probio, zabolilo. I ja išao na večer na termin sa svojima i pogodi me jedan balon, zaboli me, na svojom branju. Da, dim, da, tako. Idem se ono, dignu branja, ću pa, idem se dignu spoda i ćemo ono, prisik. Bravo, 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 idemo presi, idemo presi. Bravo, dobro, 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 čvrsto, čvrsto! Bliže, bliže, bliže. Može. Hojno, bro. Hojno, više, svoje, svoje, svoje. Luka na stativu, ajde. Ja, ali ovo je još jedan, ona mora igra puno oprezni. Iza desno, iza desno. Evo ti četvrti. Tvori jedan. Šut. Bravo, Din. Leza ga ovo kako hoće, sad se vidi da malo ulazi u brat. Prsa vadi ga vanka! Bravo, Luk! Ali, dobro, dobro. Pa igrao mi prije lige, prije kolita. Da, balon sam traži puta gola. Ajde, nismo ovo nema zemlja, dva tine, stvarno bi ima pun kurac. Pasi, pasi, pasi! To je dobro, onda i zavadi za nas. Ajde, bravo. Kad nas bude ono sada, ono su prošta, onda ste ovdje gledali stari. Ti, ajde! Ajde, lava! Igraj! Malo gledali stari. A ti se više kludiš kaj ga. Na, veze, igra, ajde! Luka, otvori! Bez ruku, Mario! Radi nazad, Luka! Radi nazad! Radi! Žela, pazi. Ne ga pušta! Ajmo presti! Boris, probaj vratit se, Boris! Ajme. Nazad! Bravo, Cip. A vidiš, Papić on isto kada je rekao, a meni dosta odmijen da na tribina rekao. Ti dobiš igrao, Mario, ti mi glavo, Mario! Sveći to. Okolo! Igraj! Ide što? Aj sad, ide Luka! Luka, livo! Bravo, Luka! Kakva ruka sada? Ja sam mu pokazao drugi žuti, jel on ima veži, ja? A? Dobrodošli u petu ligu. Ušli su ligu, ja mislim da su imali 3, 4, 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
Šta je bilo? A traže neku ruku, ne znam, govori, nikada nije bilo ništa. Prekidit će vam utakmicu. Bolje više 3-0 ako je sam. Ima i ta, je. Kamenu, na kraju tamo, da se vas skupio, znam kaj je nekako. Bolje 3-0. Napravi prekid, bolje 3-0. Je 3-0 i kažem i budu. E, to svi zaboravljaju, budu. Dobro kad se znam. Sve previše. Čekaj, sad bi treba biti igrač više. Nije, obija je van. Aj, jebi ga. Jebo te mora ići. To je godine dosta. Uzmi. Može i faul. Dobre, dobre, ajmo dalje. Leta. Luka, livo. Livo! Tvoje balu. Još, još! Leđa! A lijepo ga plasiraj, ti to pucanje. Idemo nazad! Luka, ovi ste izvo... Jedan vamo! Smiri ako nemaš kome. Bravo! Pa i ovo ako ćemo gledati. Ovo je faul i badnice napravile. Čega, za koga ti igraš? Za Komina sada. A Komis? Brani. Čekaj, šta je da Alen, Alen još sudjeli? Ti ja. Kovačević, Kominu. A on se Lani nešto sa njim posvađao. Uglavnom pitao sam ja šta su ulice, on su rekli Lani, ovi, kaže, dva igrača se malo manisirali, sva šta smo rekli, kaže, u redu je to čovjek. Ja. Znaš ti kad te mladaca 20 godina u sve imate. Znaš, kao smo prišpitali. Ili da plesku ili? A? Ili da plesku ili nešto? Onda baš sada pitao par normalnih momaka iz ekipa, oni su rekli, gledaj, ja da sam njegovom mislu ne bi se isto vraćao. Je. A dobro je, sad se nešto pokrenuli. Vrati, vrata!
Kako isi? Čega, se prezadnji, jel? Bili smo zadnji na polu sezoni, ja sam prišao u njih. Babo je, jel, ovak se igrao, to cijeli metra. Evo sad, počina kuća, što je sa par igrača i ovi... Sve ono ostali 0-0 i starog klasa, prošle kore 5-0. Sad su kao, da ako dobijemo sutra, vjerojatno ćemo izaći iz ove zone. A, da ispada, e pa. Bitno ostalo u dvorani, pa do godine pametnije. Puno je svađa, bilo prvi dvije sezone. A, vjerujem. Onda nije bilo golmora par kola jer je ušao u kesu, morat na sturi. Dobre, Šimci, dobre. Zanio je kamin. Čekaj, ali Dilber još ide? Dilber ti je otišao u Geništan. Ali Geništan je. Šta će on to? A doma je, da, prvo kolo, prvu utakcu, tri gola za Geništan, drugi je rješao utakcu. Sudac! Sudac nema prednosti kod petog prekršaja, jebeti peti prekršaj. Nema prednosti kod petoga. Šta je sad? Šta sad? Nema prednosti kod faula, petoga. Nema prednosti. Nema vam prednosti kod petog faula. Pokazaj ovako, to je prednost. E, pa nema prednosti. Je, ali pusti aj prednost, ali ne smiješ pusti prednost, mora svira pet. Pa, jebi ga, ja ću govoriti da smo... Pa on je samo sudac 5 godina deset. To je njegova žalost, ali realno je da je peti faul. Je, je. Jer znaš koliko je puta nama tako svira pet, a imamo sami jedan na jedan. Ne, žalosno je, to stoji. Sudac je katastrofa u takvici. Sad ovo, Nikola, ali ti pucaš. Ko tebi da pucaš? Može da znaš, jel? Moga je malo prije da znaš. Ohohoho! Jel ti igraš za publiku ili za ekipu? Sajde. Ja ću ovo svirati. Ovo ti je kolač. Ovo ti se tamo slupe. Evo, a, je, pa da ja nisam dera, ovo bi prošlo. Iako ja mislim da ne bi prošlo, jer delegat je... Ne, nego delegat je ovoga, zaustavi, ja vrnim. Iako nisam gledao, je li, ali... Došao je suđen, neki sudac, ovo nisam to katastrofa. Dobro, Lukin, barem treba biti dobar. A on... On i Domazet. Gdje ono, na stranici prije dva mjeseca kad je bila, kada je ono, teše sudac, dobro se stranici. Pa i sad je, samo ja mislim da više ne stavlja. Domazet je nama zadnji sudio, on neki visoki. Trebao se da je big put. Dobra. Nije snimio. Jesam snimio sam gol, ali nisam snimio što se dešavalo. Treba si vidi nama protiv Bača sad. Ultimate fight. Ali protiv sudaca, nismo mi i oni se kreće puno. Paul. Zađi gore! Bra. Hoćemo se gubiti, sad stvarati pritisak. Stvarati pritisak, gube dvije ekipe. Pogotovo ovi plavi koji su bili, ovo je sam moralo svudio, ovo nije faul nije. Nije, pa zato moga onda i ono tamo svudio svira na mog. Dakle, neki na novi uštenci zabija se u mene, momak odletio, ovo je možda 2 metra u mene. Tu na sud, te sudac gleda, ovo doma ima 120 kila, ti ima 60, samo se odbija od njih. E, pa šta ti je ono, šta ti je ono kriti? Hajde, ja te, ja ti si. Padni. Bez faula. Nema veze. Dobro, Jan. Halo, okay, ovo je za manje pre nogo prema moj igrač. To je gore od svega što je bilo danas. Samo tišo, Paolo, nema tišo, Paolo.
Ali za manija nogom, to ti je faul. To je faul žuti karton za nespočku igru. E? Dobar, bravo, bravo. Ono prepozoravanje dvojica za koškanje. Ali pazi, on trči između dva igrača, pa šta će to, će Gurkan? Je? Nije crveni, ali žuti je za nesportsko ponašanje. Treba igra bez suda. Treba igra kod nije dvorani, ja strenujem Đuda. Još? Ja, baš smo Đuda nogama. Ajmo, bravo, Igor. A, ti isprijed. 10 godina. Koje prezime te? Igor, ovo! Igor! Drugo. Sa drugom da vidim da vidim. S drugom ima dolje troje lice. Raz 90. Pa što ti imam tamo? Sani ima je. Kada je zvani? 91. je mama gdje. 91. Ne, Bunjan. Bravo, Din. 8-3, ne treba letit. Luka, ne leti. Dobit ćeš priliku, ne boj se. E, Mati, kaže mi, kad god sam igrao balon bez sudaca, faul, faul. Priznao ja, priznao. Mi vodimo, neka zadržavaj Boga. E, to će mi. Black and White ima 100%. Skonti u četvrto jebote, nisu normalne ljudi. El Camino je zadnji, el vaš. Četvrto. Sada i. Sada i. Kaže s ponosom. Sad je kad je Camino prišao. Camino prišao njih i ove ispod Pele. Pele pa na prezadnje. Aj. Možete igrati za Pele. Koga drži? Prošla sezon. Bravo, Igor. Ajde. Daj mu, daj mu! Daj mu pa prođi! Ajme, Igore. Ajmo. Prije se riješimo. Bravo, ajde. Dodaj, i ti sada. Nazad, Luka! Ajde. Bravo. Ule, ovo vidi da mu je ušlo. Ovdje je 300 tive. Bez. Dino, ne potreba faul. A bez veze. Neka masla ove. Samo da... Sima dobro, ti mi gleda kada je ovako. Ti ima dobro igrač. Htjeli su ući prošle, mogli su ući prošle godine, pa niste li. A da hoće osvojiti ovo pet, ali... Bez drugi bit će, a? Aj, valjda ste. Ida Žila! Bravo! Ojme! Uf! Bravo, Žila. Možda ti nisam ovoga snimio, ovi lob, ali dobro. Dobro, ajde, ja nemojte se svađati sad, ajde. Koliko lupe, 6 golova, da. Ti si baš jedan. Evo ti Džeko, Babina, pušti kurac ti i ovo. Eto ti ga. 4 komada. Nije, brat, Moraci. Op. Bravo. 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 Uzimamo samo one koji mogu piti. Hajde, Juri. Ja sam slobodan. Ali možeš piti? To je sad pita. Za Markicu. Koje nalja u pitanju.
Bravo, mas. Opa, bravo, mas. Živla dvora. Dođe! Ivo! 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 Kreni se, ajde, 30 sekundi. Ovi? Ovi nije. Igrati u četvrtoj veteran. Ne. Dobre, Jure. Luka, nema ljuti. Igrati u četvrtoj veteran, sad igrati je dosta. U dosta klubova igrati. Daj, Din! Dupli! Jedva, dobro! Evo ga, snimamo, ipak je da gol. Bo.